Jeste ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Pošto želim da budem kratak i da kažem zašto nisam snimao posljednjih dana i zašto je ovo zadnja epizoda i zašto ćemo početi novu sezonu. Ovako, šta se desilo? Malo pre sam pokušavao da snimim jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Snimio sam nešto, mi je Fraps bio zeznuo i onda ja isključim i otiđem i prebacim server, to je Minecraft na 1.7.2 verziju, bio sam na 1.8. I onda sam ja igrao na malo na serveru, malo preživljavanja, znate već to. Igram ja malo onako i ja se vratim da snimam ponovo. I ja, kako nisam prebacio na 1.8 verziju, meni se sve itemi izbrisali. I to bi bilo to što se tiče ovog sveta, a ne klipa. Zašto ja nisam snimao? Zbog toga što sam bio bolestan. Također zbog toga nisam bio snimao. I da znate sad koliko sam ljut na sebe što sam to uradio, a uopšte nisam znao, to jest tako da zašto sam ljut uopšte na sebe kad nisam znao. Pri tome ja ću da završim ovdje epizodu i ovdje ću privedem kraj ovoj sezoni i veoma uskoro će stići i nova sezona. I sada za kraj ću da se bacim odavde i umreću. Zbogom. Pa to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem. Ćao!